savršeno. Došli smo da sečemo grane, divna. Znaš li ti za nešto drugo sem ulepšavanja? Neko mora i to da radi. I pogledaj kakav si lom napravila ovde na trgu Jabuklina. E pa, Oluja će da napravi još veći lom ako ne potkrešemo sve grane koje prete da padnu i nekoga povrede. Ne razumem zašto su Pegasus poniji zakazali pljusak baš za večeras i upropastili ovako divan i sunčan dan. Razmišljaj praktično. Slučajno su preskočili kišu prošle nedelje i sada nam je potreban pljusak da to nadoknadi. O ne! Moja divna, stilizovana griva će da bude upropašćena. Trebalo je da požuriš i završiš na vreme. Počinje baš jako da pada. Pomozi mi! Eto ga. Idi, sakri se tamo dok ja ovde pozavršavam. Ne. Šta je sada? Ne bih da isprljam kopita po blatu. Tebi se baš ne može udovoljiti. Sve mora da bude po tvom. Pa čemu bi uopšte koristila moja kopita umazana blatom? Ne bi ti shvatila ni da ti je pred njuškom. Ta rečenica nema smisla. Baš ima. Nema. Ima. Nema. Ima. Nema. Ima i tačka. Baš nema i 3 tačke. Šta kažeš? Da se rastanemo prije nešto neka od nas kaže nešto zbog čega bi zažalila. Kladim se da ćeš ti prva da kažeš tako nešto. Ja mislim da ćeš ti da budeš ta koja će da kaže nešto zbog čega ćeš ti da zažališ. Pa neću ništa da kažem. Ni ja. Pa onda hajde polako odavde. Posle tebe. A šta kažeš da ostanemo zajedno i potražimo sklonište? Mislim da bi trebalo. I to brzo. Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni, što znači biti pravi prijatelj. Moj mali poni, to je magija, rekli ste mi. Avanture, zabava, u srcu će tvom da nađu dom. Širi ljubav, to lako je, nek lepe želje svima se ostvare. Moj mali poni, vi ste moji pravi prijatelji. Spavati otvorenih očiju. Ovde je fino i suvo skoro. Ne dolazi u obzir. Jabuklina! Divna! Jabuklina! Divna! Iskro? Dođite unutra, devojke, brzo! Čekaj malo, zar je unutrašnjost drveta dobro sklonište dok traje oluja? Jeste, ako imaš magični gromobran kao što ga imam ja. Upadajte! Mnogo ti hvala na pozivu. I gostoprimljivosti. Budi pristojan gost i prvo peri kopita, hoćeš li? Ako provedem još 1 minut sa ovom čistunicom divnom danas, ne odgovaram za svoje postupke. Kakva oluja, a? Pegasus poniji su baš potrefili prognozu. Nadam se da ćete brzo stići kući. To može da bude mali problem. Možete da ostanete i kod mene ako potre. Bodlja je u Canterlotu na službenom putu. Večeras sam sama. Jabuklina i ti treba da prespavate ovde. Pravimo pižama žurku. Uvek sam to želela. O, nebesa. Mislim da imam drugu obavezu zakazanu za večeras, na koju sam potpuno zaboravila do ovog trenutka. Svašta sa mnom. Ne mogu da ostanem ovde cijelu noć. S Jabuklinom. Sve što ste ikada htjeli da saznate o pižama žurkama, a niste imali koga da pitate. To je moja kopija knjige. Sve je odlično objašnjeno. Treba da pogledaš sadržaj. Čekala sam priliku da je upotrebim i danas je taj dan. Ovo će biti tako dobro. Da, baš sjajno.
Za ime Sena. Čekajte vas dve malo. Terale ste me da sperem blato s kopita, ali je u redu da vam lice bude prekriveno blatom. Ludice, ovo je maska od blata. Služi za osvežavanje kože lica. Nas dve se ulepšavamo. Moramo to da radimo, tako piše u knjizi. Sve što ste ikada želele... he, baš je kasno. Treba brzo da otkaskam do kuće, strašno kasnim na nešto. Laku noć. Ili ću ipak malo da ostanem. Juhu, pižama žurka. Šta si mi to sad stavila na oči? To ublažava nadutost oko očiju, naravno. Nadutost, šmadutost? Bolje u stomaku. Zar ovo nije uzbudljivo? Pratimo uputstva iz knjige. Tako će moja pižama žurka sigurno da uspe. Jesi li čula, Jabuklina? Sigurno ne bi ništa uradila da upropastiš Iskrinu prvu pižama žurku, zar ne? Naravno da ne, a ne bi ni ti, nadam se. Jesmo li se dogovorile? I tek kako. Grozno! Znaš, to što radiš je veoma nepristojno. Znaš, to zvocanje mi baš mnogo skače po živcima. Srećom, pa se ja slažem sa svakim ponijem, bez obzira na to koliko teške naravi bio. Ma nemoj, ja se najslažem sa svim ponijima. Ta reč ni ne postoji. Ovo će da bude najbolje pižama žurka ikad. Jej! Jej! Pa, kako ti ide ulepšavanje, Jabuklina? Ide mi odlično, divna. Kako je ovo zabavno. Ulepšavanje gotovo. Piše da je sad red na priča o duhovima. Koja će prva? Ja! Ispričat ću vam strašnu priču o duhu koji je izluđivao sve ponije svojom nepotrebnom uglađenošću. Sigurna sam da vam je to već poznato. Nikad čula, a ja imam još bolju. To je zastrašujuća priča o aljkavom i neumesnom poniju koji je nervirao svakoga u krugu od 100 kilometara. Takva priča ne postoji, to si izmislila. To je priča o duhovima, oni su sve izmišljene. Znam ja jednu. Ova priča se zove Legenda o bezglavom konju. Bila je mračna i olujna noć, baš kao ova. A 3 ponija su bila na pižama žurci, baš kao mi. I taman kad su pomislile da su na sigurnom, tamo, tačno iza njih, je stajao bezglavi konj! Priča o duhovima gotovo. A sada, ko je za kolače? I onda kolač preliješ čokoladom i pazi da bude centrirano, a onda pažljivo na vrh staviš još jedno parče keksa. Tako. I gotovo! Tada! I onda ih smažemo. Mogla si barem da kažeš izvinite. To sam i htela, ali si me prekinula. Pardon. Kolači gotovi. A sljedeća igra koju igramo je istina ili izazov. Ja izazivam Jabuklinu da uradi nešto pažljivo i uredno za promenu. Ma jeli? Pa ja izazivam divnu da se opusti i prestane s obsesijom oko najsitnijih detalja. Može? O ne, ja mislim da bi nekim ponijima baš koristilo da obrate malo više pažnje na detalje. A ja mislim da bi nekim ponijima koristilo da prestanu sa zvocanjem kako ostali poni ne bi poludeli. Nisam sigurna da se ta igra tako igra. Treba iskreno odgovoriti na pitanje ili uraditi ono na što si izazvan.
Ja te izazivam da izađeš napolje i pustiš da ti se ta uredna griva ponovo pokvasi. Moraš, takva su pravila. Ha! U redu. Ja izazivam Jabuklinu da se lepo obuče u svetlucavu haljinu za princeze. Zadovoljna? Veoma. Hoću li ja doći na red? Izazivam te da učestvuješ na sljedećem rodeu. Izazivam te da ne učestvuješ na sljedećem rodeu. Izazivam te da ne češljaš grivu 100 dana za redom. A ja tebe da svoje očešljaš makar jedno. Mislim da smo završile igru Istina ili izazov. Idemo dalje, da vidimo šta je sljedeće zabavno na redu. Šta li ovo znači? Tuča jastucima. O, pa molim te, mene uopšte ne interesuje učešće u takvim okrutnim igrama. Sad ćeš da vidiš. Sad se hvatam, tuča jastucima. Sjajno! Devojke, možda bi trebalo malo nežnije. Hoću ako ona hoće. Ti si prva počela. Hajde da prekinemo s ovim i idemo na spavanje. Drži podalje da svoje blatnjava kopita. Nisu blatnjava. Da, bila su. Možda je nešto ostalo. Ne, nisu. A ko je sad neotezan? Moram opet da namestim krevet da bih ispravila prikrivač. Ustani. Hej! Ne, izgužvat ćeš ga. Moraš ovako polako. Da, kako da ne. Juriš u krevet! Hej! To si namerno uradila. Jesam. Ustani da ponovo ispravim. Ne čujem te, spavam. Neću da sarađujem. Morat ćeš ako hoćeš ćebe. Uroči ga! Neću. Hoćeš! Neću. Hoćeš! Neću. Neću. Hoćeš! Dosta! Ovdje piše da je najvažnije da se svi na pižama žurci dobro zabavljaju. A zahvaljujući vama to nismo postigle. Trudim se iz petnih žila da se slažemo. Nije tačno. Ja sam ta koja se više trudila. Nisi, već ja. Ne, nego ja. Ja. Nadam se da ste zadovoljne. Upropastile ste moju prvu pižama žurku. Ulepšavanje, kolači, igre istine, tuča jastucima. Mislim, može li još nešto da krene naopako? Ne želim da znam. Vidiš, zato sve klimave i sume grane treba ukloniti, a ne ulepšavati. Ali ja... Ništa sada, gospođice, nemamo vremena. Čekaj, stani, nemoj! Nema čekanja, nema stojanja. Akcija! A ovo se, prijatelji moji, zove završavanje posla. Htjela sam da ti kažem da će da padne pravo na nas. Trebalo je da vičeš jače. Mnogo mi je žao, Iskro. U redu. Pa, nije u redu.
Ogromna grana drveta mi je u krevetu, a knjiga ne kaže ništa o granju na pižama žurci. Ili makar nisam stigla do tog dela, možda je u tome problem. Šta za ime Sena sad radiš? Čistim lom koji je napravio jedan poni. Ko li je to bio? A da, to si bila ti. Treba nešto da preduzmemo. Kolači, prijateljstvo, zabava, ovdje nema ničega o granama. Divna! Za ime ponija prestani sada da čistiš i pomozi mi oko ovoga. Rekla sam ti da prekineš tim i pomogneš mi. Slušaj. Izvini, u redu. Šta si rekla? Rekla sam izvini! Trebalo je da te poslušam kad si shvatila gde će da padne ova grana. Tvoj naporan smisao za detalje je mogao da nas poštedi ovog haosa, ali sada treba da prekineš da se duriš i sklanjaš te sitnice i pomogneš mi da pomerimo ovu veliku stvar koja je sada bitnija. Molim te. Ali sva ću da se uprljam. Daj, nemoj da se šališ. Hoću reći da prljanje je posljedica nekog posla. Treba to da prevaziđeš, osim toga ne mogu ovo sama da pomerim. Treba mi tvoja pomoć. Prionimo na posao. Pa, postoji deo knjige koji pominje pižama žurke u bašti. Je li to sada radimo? Kampujemo. Izgledam užasno. Bolje? Hvala ti. Lepe su. Odakle su se stvorile? Ni one se ne spominju u knjizi. Da li je veća od ambara? Ne. Da li je manja od sedla? Ne, ostala su vam 3 od 20 pitanja. Nikad nećemo da pogodimo. To može da bude bilo šta. Da li je toplo ili hladno? Zašto? Jel vam hladno? Mogu da uključim grejanje. Pitala je da li se bližimo odgovoru. Oh, ne. To se računa kao pitanje, tako da imate još 2. Da li je šestonogi poni s tačkastom grivom i zvezdama u očima? Koji nebom jezdi i tako već noćima? To je to! Zaista? Ne. Ovo je. Ali tako vas je lepo gledati kako se slažete da sam poželela da obe pobedite. Vidite, sve vreme je moglo da nam bude ovako lepo. Samo da jedan poni nije toliko cepidlačio. Možda ne bih bila da ti nisi toliko aljkava. Izvini što sam bila malo naporna. O ne, ja priznajem da sam bila gora. Lepo tebe, ali ja sam se prva izvinila. Ali meni je još žalije nego tebi. Nije. Jeste. Nije. Jeste. Nije. Jeste. Ovim proglašavam prvu pižama žurku uspešnom. Jej, umri. Zabava obavljeno. A sada priđe 2 koraka levo. Ne, moje levo. Kuda sad? Opa. Ovaj lom je tvoja krivica, ne moja. Izvini. Draga princezo Celestija, teško je poverovati da se 2 ponija sa toliko malo zajedničkih osobina tako lepo slažu. Ali otkrila sam da ako prihvatimo međusobne razlike, možemo da se iznenadimo ko sve može da nam bude prijatelj. Pa? Ko je za još jednu pižama žurku sutra uveče?
A sljedeći četvrtak? O, a za 2 nedelje? Za mjesec dana?